Pročitala sam negde da sam im ja zakopala nešto ispred kuće, ali kao što sam rekla, ja ne znam gde su oni živeli, rekla je Biljana Dragojević. I dok čita Balkan broju o tome šta se dešava u porodičnim domovima najaktuelnijih učesnika zadruge, Dejana i Dalile, Biljana Dragojević se oglasila i ispričala svoje najbolnije trenutke koje je doživela prateći ono što se njenom sinu dešavalo od samog početka učeća u realitiju. Nikome se ne javljam na telefon, izbegavam da dajem bilo kakve izjave za medije. Trenutno mi je malo lakše i bolje se osjećam, rekla je na samom početku razgovora i vratila se 5 meseci unazad kada je počeo pakao za njenog sina Dejana, ali i za nju lično. Prvi meseci njihovog boravka u realitiju za mene su bili užasni, to je bilo nešto neverovatno. Svako ko je roditelj može samo da zamisli kroz kakav pakao smo prolazili, ali sada je došao sebi i nadam se da će tako i ostati do samog kraja. Najteže mi je bilo kada je skakao u bazen i u jezero kada je slomio ruku. Ne znam kako bih definisala te njegove izlive emocija, kada se drao, plakao, sve mi je to bilo nepojmljivo, prisetila se Biljana sa suzama u očima i dodala da je bila spremna da uđe u reality kako bi spasla svog najmlađeg sina. Više puta mi je prolazilo kroz glavu da ću ući da ga izvučem, pogotovo što mi nismo bili u kontaktu poslednje 3,5 godine, kaže ona i spominje svoj majčinski instinkt. Taj osjećaj koji svaka majka ima ne može ništa da prevari. To što je Dalila pričala da od samog početka njihove veze nije bila prihvaćena nije tačno. Mi smo se svi kod kuće trudili i kada oni dolaze da bude sve u redu. Međutim, ja sam kod nje svaki put osetila tu negativnu vibraciju kao i manipulativnost. Ja umem da osetim to i verovatno je ona bila svesna toga da ja to osjećam i sve nas je odstranila iz njegovog života. Njoj je bilo lakše da manipuliše njegovim ocem s kim su jedini bili u kontaktu, priča Dejanova majka i spominje priliku koju je dala njegovoj bivšoj ženi. Priliku je dobila da je bolje upoznam, a ona je htela nešto više od toga, ja samo ne znam šta, ali svakako da je uvek pravili neke smicalice i nije htela da prihvati ništa dobro, ani loše, jer ona je takva. Kaže Biljana, iskreno govori koliko je teško palo i to što nije bilo u kontaktu sa svojim sinom. Mnogo mi je bilo teško to što nismo bili u kontaktu, Dejan i ja, dosta suza sam prolila i zahvalna sam Bogu što nikada nisam otišla tamo gde on živeo sa njom. Ja ne znam gde je ta kuća, moj bivši suprug je bio tamo, obilazio ih je i preko njega sam imala neke informacije o svom sinu.